11. Još jedna, ja mislim da ima prije nas. Još jedna pa ti. 13. si ti. 13. Mislim, ali pogledaj. Iz Hrvatske. Tako. Nisam. Rijetko sam ja išao. Pa i nije, rijetko sam ja išao. Vidio sam ti u Šapcu. Da, da. Ja sam učao proti Mitrovića ti. Nije proti Mitrovića, proti jednog drugog. Nisam proti Mitrovića, trebao sam proti Mitrovića, ali nisam boksao. Nisam si boksao, trebalo je sam Mitrovića. Trebalo je biti Mitrovićem, pa sam s nekim drugim boksao. Pa sam ga napolitirao. Za sljedeće borbe, Mitrovića.